Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu pričat ćemo malo o internet ispali, to ne znam kako bih drugačije nazvao nego tako. Pa da krenemo s tom pričom. Jednostavno već duže, recimo, možemo tako reći, nema klipa Eurotrack Multiplera. Mislim, snimljeno je sve i izeditovano je, ali jednostavno nikako da objavim to na YouTube-u, pošto klip ima skoro gigabajt, točnije 984 MB. I rekao ono, sinoć sam ja točnije jučer snimio klip po dan, objavio ga kao taj dan i rekao računam na večer ću staviti ovaj Eurotrack da se uploade, pa preko noći on ujutro će biti uploadan. I ništa, rekao ajde dignem se ja ujutro i na mobitel odem, spojim se na internet, ono kao gledam ako mi Wi-Fi bude spor, znam da se još uploaduje, ako ne jednostavno već je uploadan. I normalno, malo ja pogledam po Facebooku, Instagramu, YouTube neke stvari. I rekao, ajde idem malo na kompjuter vidjeti što bi se moglo danas snimiti ovo ono. Kad ja imam što je vidjeti, odem na YouTube. 20% znači je preneseno klipa. Eto, čitavu noć je znači prebacilo 20% od 984. Ni punih 200 MB. Eto ljudi, tako da jednostavno Eurotrack, ne znam koliko je to isplativo snimati. Mislim, nije problem, kažem opet, da mene snimiti i izeditovati, to nije nikakav problem, nego imam problem s internetom, što je užasno spor. I problem je klip prebaciti na YouTube, a što se tiče snimanja i editinga, nema nikakvih problema. I ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, a mi se vidimo u